Zdravo svima. Danas dolazim sa novom pričom. Ćao. Kako ožiliti cvet? I da li dok ožiljavamo reznicom, da li da stavimo u vodu ili da stavimo direktno u zemlju? Ja sam probala sa dva pelcera, to je dve reznice. Jedan sam stavila u vodu, drugi sam stavila direktno u zemlju. I šta mi se desilo? Pelcer koji se nalazi u vodi je istrulio. Pelcer koji sam zabula u zemlju direktno, znači zemlja nije toliko ni kvalitetna. Mislim da je to zemlja koja je ostala od nekog cveta koji je propao. Čisto ono da probam. Evo, ko što vidite, ožilio se lepo. Nisam nešto oko njega toliko vremena provodila. Prvo zalivanje, čisto da izbacim vazduh iz pora zemlje. Održavala sam zemlju vlažnu i bio je na toplom i na svetlosti. Ovo je reznica božićne zvezde. Znači, kad je božićna zvezda precvetala, kad su već listovi opali, ostali su samo pri vrhu mladi listići, usledio je period mirovanja. Božićnu zvezdu sam ostavila u hladnoj prostoriji, u mračnoj, bilo je nekih možda 15 dana. Eto, odlomila sam grančicu, zabola u zemlju, primilo se i kao što vidite već je formirala nove listke i formirana je biljka. Nažalost, druga reznica koja je bila u vodi, propala je, strulila skroz, nju sam bacila. Tako da, najčešće na to postavljeno pitanje da li reznicu staviti u vodu ili u zemlju, eto, iz mog ličnog primjera se videlo da je bolje da je u zemlji. Tako da, mislim da taj proces oživljavanja možda zavisi od same biljke. Znači, ako je pelcer jači, ako je tvrđi, krupniji, verovatno da mu više odgovara direktno u zemlju. Normalno, nežniji pelceri, reznice, meke biljke, mislim da one bolje podnose u vodu. Mogu da vam samo pokažem i još jedan primer. Evo, primer, još jedan isto ožiljen cvet iz reznice, to je fikus. Fikus sam, eto, recimo, direktno stavila u vodu i dok je bio u vodi, pustio žilice, posle puštenih žilica ja sam ga posadila, dok je drugi pelcer fikusa u zemlji propao. Tako da, očito je ovom fikusu više odgovaralo da bude u vodi, a božićnoj zvezdi da bude direktno u zemlji. Tako da bi vam preporučila, ako ste u mogućnosti i hoćete da oživite neki cvet, da uzmete čisto, eto, probe radi, dva pelcera, stavite jedan u zemlju, jedan u vodu i sačekajte dalji proces. Još jedan primer. Kada već pričam o pelcerima, uzela sam pelcer, ovo je drvo života. Znači, skoro sam ga odvojila od matične biljke i još uvek je svež, tako da ja mislim da će ovo da bude uspešan pelcer. Nema još žilica, ali to je. Imate pelcer od sobne lozice, evo vidite, u vodi je. Žilica je već tu, znači može da se posadi. Stablo, evo, mogu da vam pokažem, pri dnu je malo trulo, to će da se oseče, znači ostaće žilice i ova sobna lozica može da se posadi, ima već korenje. Tako da vam je sad rečeno da možete da probate, pa kako vam uspe. Znači, bilo koja varijanta može da dođe u obzir. Toliko za sad. Prijetno.